Koliko budemo jaki, koliko će nas poštovati, koliko budemo u stanju da čuvamo svoju slobodu, toliko ćemo slobodni biti. Živela Vojska Srbije! Živela Srbija! Svim pravoslavnim vernicima, u ime svih pripadnika Vojske Srbije, želim da čestitam današnji veliki praznik uz tradicionalni hrišćanski pozdrav Hristos Vaskrse. Pri svi pripadnici Vojske Srbije su sigurni, spremni, stabilni i sposobni da sačuvaju naš mir i da sačuvaju naš svakodnevni život. Vojska Srbije i u prazničnim danima obavlja sve svoje zadatke i Vojska Srbije je garancija naše stabilnosti i naše slobode. Danas želim da mislimo na sve one koji nisu sa svojim porodicama danas. Danas želim da mislimo na sve pripadnike Vojske Srbije, na sve pripadnike svih bezbednostnih struktura, sve one zbog kojih možemo da kažemo da i današnji dan protiče mirno i da će dani koji su pred nama biti dani mira i slobode. Sigurna i stabilna Srbija, sigurna i jaka Vojska Srbije, garancije su da će Srbi, bez obzira gde budu živeli, uvek biti čuvani, da će se o njima brinuti, da će njihova prava biti poštovana, a da će naša sloboda biti sačuvana. Svi Srbi, gde god da žive, treba da znaju da je stabilna, slobodna i sigurna Srbija garancija njihovog opstanka i razlog da se svi radujemo u budućnosti.